žabice Šta da nam? čuvaju. Da nam čuvaju, žabice su nam čuvali bebu. Da. A kud smo mi išli za to vrijeme? A? Da kupi kućicu. Aha, išli smo kupiti tu kifu i sad smo se vratili i sad smo uzeli bebu. Da. Da vidim kako beba spava. Vidiš kako je dobra beba. I spavala je čitavo vrijeme kod žabica. Da. A? Da. A šta ćeš reći žabicama? Hvala. I reci, budete nam opet čuvali bebu. Bude opet čuvali bebu Kad mi idemo u kifu. ili na posel, jel? Da. Pa da. Budemo. A vi žabice veli da si čuvati opet bebicu. A šta ćemo kupiti žabicama kad su nam čuvali? A? Kruh. Kruha. A žabice vole kruh? Da. Hoćemo kupiti onaj fini kruh ili onaj koji ne valja? Onaj koji ne valja. Isuse, a ne bude žabicama, neš bilo to kruha. Sve ću popapati. Jaj, ti si mali štrik, a ti ne smiješ popati taj kruh. Šta je rekla mama? Samo dobar kruh. A šta možeš? A šta ti najviše voliš papati? Kruh i putar. Kruh i putar, onda? Kruh i sir. Kruh i sir. A nekakav chicken? Da. Kakav chicken? Chicken curry i chicken pasta. I pastu. A riži bizi? Da. Isto voliš riži bizi? Da. Kako se zove taj riži bizi? Ne. Riži? Bizi. I šta još voliš? Ne. Koje voće voliš? Sve. Koje? Sve voće. Ajde nabroji mi šta voliš. 6 voća. Ajde, broji. 1, 2. Ne tako. Banana. Jabuke. Jabučice. Grožđe. Grožđe. I... Blueberry. Da. I? Jagode. Strawberry, dobro, i? Trešnjice. Da. Isuse, trešnje su jako fine, a mango? Da. Kaj, pa ti sve voliš onda? Jel? Da. Sve voće voli. I? Isto ono nada stoji da je ovako ufuklo. Breskve? Marelice? Da. Da, marelice. Dobro. Važno je da ti sve papaš, jel da? Pa da. No, dobro. A nisi debela? Ne. A ko je debeli? Dida. Dida. Jebe mu jarca. I Dida je debeli. Kak može Dida biti debeli? Pogledaj kad je mršav je ko prutić je mršav. Tata tvoj je debeli, znaš? Je? I ti. I ja, dobro. Okej, evo nas dvoje tu debelih. Užica. Da. Ćao. Ćao.